Ćao svima. Danas želim da se javim ne baš tako, na izgled, ne baš tako sjajnim povodom. Naime, došao sam lepo u Zvezdarsku šumu da uradim neke svoje vežbice i da malo uživam ovdje na ovoj ljuljašci koja je tu bila. Evo vidite, nema je na slici. Samo su ostali ovi neki lanci. I, nažalost, eto, video sam da je neko opet drugi put u posljednje 2 godine isekao. Znači, nekoliko mjeseci sad je stajala i opet je neko to isekao i odneo verovatno svoje kući ili ko zna gdje već. I naravno moja prva reakcija je bila negativna. Pomislio sam, čoveče, da li je moguće da ponovo. Međutim, već duže vrijeme radim na sebi i na razvoju svoje svesti i znam da na koji način usmerim pažnju, to će u meni i rasti u mojoj svesti. I ako sudim nekome, pa samo će to rasti dalje. Znači, ništa nisam doprinio rješavanju problema i samo ću imati još negativnih iskustava ovakvih ukoliko to ne transformišem u sebi. I pomislio sam, čoveče, aha, da vidim, ajde kako mogu da nađem pozitivan način da gledam na ovo. Mogu da naći milion negativnih načina, zaista, vrlo lako za ovako nešto naći milion negativnih načina da to posmatramo. Ali ja sam otvorio um da nađem pozitivan način, da kažem, ej, kako mogu da transformišem ovo dobro iskustvo? Šta mogu dobro za sebe da izvučem iz ovoga što vidim? Jer ja sam odgovoran za ovo kao i svako od nas koji ovo primeti, je li tako? I vrlo brzo se pojavio pozitivan način da gledam na ovu stvar. To je bilo, ej, pa ovo mi daje samo još veću odlučnost, još veću hrabrost da radim ovo što radim. Da se osvešćujemo, da raste naš mir i ljubav, da nastavim da radim ovaj posao koji radim sa još više ljubavi. Jer jedino na taj način, našim osvešćivanjem, pronalaženjem unutrašnjeg mira i ljubavi u sebi, zahvalnosti, kada živimo srećno, mi ne možemo da uradimo ovakvu stvar. Kada smo svesni da smo sa svime povezani, kada živimo u ljubavi, koji srećan čovjek će da iseče nešto ovako što može donese radost, pa svima ovdje koje je tako. Znači, ali samo kad smo zadovoljni, nećemo raditi takve stvari. Zato je veoma važno, radimo na sebi i samo na taj način možemo doprinijeti da se ovakve stvari ne dešavaju. Nikakve kontramere, zatvori, tako da je to ne mogu sprečiti. Zato što upravo tako radimo suprotno, borimo se protiv nečega što se onda samo opire i to raste u našoj svesti. To je veoma važna lekcija koju možemo da naučimo. Upravo iz ovog događaja, nadam se da će i vama prijati, kao što sam ja danas shvatio 100. put je tako ovako nešto, da nastojim da transformišem iskustvo i da nađem pozitivan način, da shvatim, ej, zašto je i ovo što se desilo dobro, kako da vidim da je to dobro. To je moj zadatak, da transformišem svoje iskustvo. Šaljem vam veliki pozdrav i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te.